Zbog geografske pozicije i istorijskih okolnosti, Srbija je u kratkim periodima svoje istorije imala mir, a socijalno i ekonomsko blagostanje bili su još ređa kategorija. Situacija nije značajno drugačija ni na početku treće decenije 21. veka. U svetu postoje previranja između svetskih sila, a i pojava koronavirusa će značajno uticati na globalne političke, društvene i ekonomske okolnosti. U tom smislu je, prema rečima doktora Nevena Cvetićanina, predsjednika Foruma za strateške studije, veoma važno da se ključna reč u vođenju države da struci. U suprotno nam preti opasnost od nestajanja države. Jedan narod ne mora da postoji. Mnogi narodi izumiru. Mnogi veliki narodi, Kurdi, 30 nešto miliona, nemaju svoju državu. Dakle, ovo je vreme za... Zato mislim da treba da se da važnost tim ljudima koji su pod tim naučnim institutima. Zaista da mi smo dugo vremena vodili politiku kao iz malog mozga. Znači, nismo konsultovali struku. Evo, sad je to krenulo s virusom. Znači, konsultuju se ovi epidemiolozi, imunolozi i tako dalje. Ovaj virus koji će da ide posle ovog zdravstvenog virusa će biti mnogo veći. Virus možda recesije. Recesija će biti povezana sa menjanjem političkih i ekonomskih oblika i tako dalje. Nama će trebati geopolitički imunolozi, epidemiolozi. Bez znanja kao osnovnog pokretača 21. vek bi za Srbiju mogao biti poguban, ističe ovaj doktor filozofskih nauka. To je nešto što se već sledi u zapadnim zemljama, ali i Rusiji i Keniji. Ja sam imao priliku da budem i gost Kineske akademije društvenih nauka, trećeg think tanka u svetu, tako dalje, na raznim stranama. I vi vidite da svi baziraju svoju politiku na znanju. Na znanju. Šta to znači? Znači da neguju kadrove, da grade kadrove, dok mi, nažalost, u Srbiji, i susrećemo se sa time svaki dan, imamo neke kadrove koji su ovako priučeni i koji nemaju neki kapacitet, a bez znanja u ovim stvarima nama nema stabilnog 21. veka. U Srbiji, međutim, zaključuje Cvetićanin, stručni i nezavisni kadrovi koji rade u državnom aparatu još uvek nisu praksa.